Jovana, šta ćeš danas glumiti pred decom? Koja je tvoja uloga i eto kako je bilo kada ste se pripremali? Ja glumim Belu Radu, koja je inače princeza i koja je veoma debela i voli mnogo da jede. Pripremali smo se dosta dugo što se tiče ove predstave. Takođe smo dosta vežbali, kolektivno smo se skupili i sve to lepo odradili. Bilo je veoma zanimljivo raditi i sarađivati sa kolegama jer smo se tako zbližili, a ujedno nam predstavlja zadovoljstvo jer znamo koliko će ovo da znači deci. Moram da pitam, da li imaš tremu? Ne. Nemaš? Ne. Odlično.